Eva, the Red Reapers, up at the novi video, Rocket League. Da. Ovo na desnoj strani je moja, ovo na lijevoj Gregora. Ja puno više od Gregora igram Rocket League i zbog toga mi je bolji auto. Igrat ćemo jedan na jedan. Da, i pošto nam internet ne valja danas. I eto. Daj mi da ona namestim stadion. Ne, random ćemo snapfade. Hajde, okej, može. Hajde. Okej, spaman. Hajde. Let's go. Rocket League. Vidio sam onaj moj zadnji video. Bio je dobar, ali... ovo je cool. Aj, ovo je uzmio si naranđastu tim. Evo ga, ovo je auto Red Reapers. Ovo što sad imam. I to je gol. Ne, nije. Oh my god. Od kad nisam ovo igrao s nas. Oh my god. Ovo je, kako je ovo cool. Vidi. A daj. Odmah ja zove. Evo je Red Reapers auto, vidiš. Ovaj sam ja napravio, ovaj moj crveni. Vidite kako je ova cool mapa, prvi put igramo na njoj, i ja i Gregor. Oj, molim se, nemoj biti gol. Da li je to gol? Ne, nije. Ja uvijek sačekam da vidim da li je to gol ili nije. E sad sam namestio Gregoru gol, međutim... Nemam pojma kako da ovim radim trik, znaš, kad skakaš i to. Na tu, kosku stisnem, sjećam se. Ako je koska. Šta je ovo? Aj. To je cool. E sad moram, malo bolje, pet, to. Pa daj, oj. Vrati se ovamo. Thank you. O, ne, nemam pojma kako da... E, igrao sam na ovaj kameru sve vremena, joj. Evo ga, gol opet. 2-0 je već. Oba dva se imamo ova bosna zastava. Evo vidite, kod Gregora. Praktično imamo mi trik sad kad nisam igrao. Gregor nije dugo stvarno igrao. Nije da se nešto izvlači, stvarno nije dugo igrao. Pošto on ne igra puno, ovo ja stalno igram. Ovo i kako se nazove? Infamous. Yeah. Uuu, vidi kako okrećemo. Okej. Go. Ja se ne sjećam da sam igrao na ovo. Buš. Pa, pet. Kako da ko skakaš i udaraš auto? Evo. Tako. Šta si pricnao? To... Evo. Svi si... Sve se na kontrolu pricnao. Ma samo pa... Nemoj ga udariti lopte, samo da vidim. A nisam znao šta ću kliknuti. X. Znam, X i ovo. Ovo za brzo. Samo nemoj ga udarat. I krug. X i krug. Okej. To znači da... Ja, hajde požuriti. Okej, ajmo u mjesta vraćati ovako. Hajde, evo ti. O, da, eto ti mjesta, joj. A ne. Ako nisi znao. Jes, ako nisi znao.
Ovo je fula. Oooo, nije! Eto. Odkad lopta ovamo? Nemo, ne, ne, ne! Aj, mislim sam da si daleko bio. Ja se jako nerviram kad izgubim. Evo, sad, evo. Ja sad nešto rekao, ali ništa kažem. Zašto? Tu. Jedan minuta. One minute. Hajde, a gde je full? To je fula, pa ja, pa znam ja to gde. Gde? Oh shit. Znam ja to! Mislio sam da je gotova bija, nisam ni probao. Da li je to gol? Da li je to gol? Yeah! Boosh! Red Reaper, Gregor! Samo ako... Aj, ne, ništa. Oh my god. Šta je bilo s loptom? Ne, gol će mi zabit, ne! Ne, nemoj, jesam glup! Oh my god. Šta ja radim? Da, pit. Ako sam samo tu gol dobio, joj. Da li to, ajde. Ne, skidem sa šupa. Vidjet ćemo još koliko imamo minuta. Etka, Aldin je pobjedio, da vidimo šta smo dobili. Okej. I vidimo se u sljedećem videu. Goodbye. Ćao.